se. Vojin, to si ti. Ne mrdaj, pucat ću. Vojine, ja sam Radovan, tvoj brat. Kakav brat? Nije meni brat onaj koji nosi tu kokardu i bradetinu. Da slučajno i ti ne žališ pokojne babe i dedu. Ruke gore! Što pričaš, Vore? Ajde, nije mi do šale. Ja se ne šalim, Radovane. Ruke gore! Obe! Zar ne vidiš da sam ranjen, ovu ruku ne mogu ni da maknem? Stigla te kazna. Diži ruke gore da ti ih ja ne podignem, polomit ću ih. Već je polomljena. Šta izvodiš te budalaštine, pa da sam teo, mogu sam tu ubiti 100 puta do sad, spavaš i ko janje. Ćuti, bando, i ne reči više. Nego priznaje otkud ti je ode. Gde ti je odred? Koliko vas ima? Vojine, ja o ovome maštam 2 godine. Došao sam kući za badnje veče. Lažeš. Progonite me još sa Zlatibora. Niko tebe ne progoni. Niko. Čuo sam ja da si ti ovdje negdje po Srbiji i da ti je vrhovni štab pobego, ne znaš ni ti sam gdje je. Pobegao, kažeš. Sve je to propaganda. Drug Tito se negdje sa užim rukovodstvom slonio. A ćemo im već uspostaviti vezu. Nemoj ti da brineš brigu o našem vrhovnom štabu. Ma ne brinem ja, Vojine, nego jedan moj oficir za vezu stupio u kontakt sa tvojim oficirom iz vrhovnog štaba zbog nekih zajedničkih akcija i ovaj mu reče ne zna on gdje se nalazi vrhovni štab i niko ne zna ni gdje je drug Tito, a da vam vojska tumara po bosanskim gudurama ko ovce. Vratit će se, Radovan. Vratit će se i dovešće druga Staljina i Crvenu armiju u Srbiju. Staljina? Pa čekaj, ko će onda da komanduje ovaj tvoj... Zbog toga nije teo sa našim generalom Dražom. Hoće Hrvat da komanduje Srbijom. Ni kralja ne priznaje. Ti o komunizmu ne znaš ništa. A ja sam komunizam proučavao. Bole mene dupe za komunizam, nego reci ti meni šta mi je sa ocem, majkom. Ja postavljam pitanja, ti si zarobljenik. Vojne, aj skloni taj pištolj da ti ja ne bi u nosu gubio. Sjedi tu da razgovaramo ko braća ako hoćeš. Ako nećeš, marš u šumu.